Mach se ty. Poglétaj, jo, vůbry. Vidíš, stoky nište jí nevadalo. Je, ovo je bruk. E, ovo je bruk, koji nema Vidio Milanovu sobu. Vidim sve ovo. Sve ovo snima. Tako je snimao. Se tamo snimalo kod tebe kuć. Znači, ne možete te baš košulja čiste ga. Jedan je peglala špilo. Juče je čitav i dan. Kako vidio? Pa što? Gado, vi gadni opoči. Malo je pokranilo, tako je Lešinari. Kukaj najvećega kriminalina svoje povede.